Aganlija i Alija su. Da, da, da. Dahije. Dahije, bravo Čedo, bravo Čedo. I Aganlija i Alija Dahije sad u ovom trenutku kod ostružnice se... Šta rade? Oni se ko... Ko? Kolju. Kolju se, viš da možeš kad doćeš, bravo Čedo. A što smo mi trebali da uradimo za vreme dok se Aganlija i Alija kolju kod ostružnice? Mi smo trebali da... Da prebacimo prasiće u Mađarsku. Bravo Čedo.